Hello, dragi moji, ovdje Nali, dobrodošli na moj kanal. Evo, sedim u kolima, idemo malo u šetnju po Srbiji. Malo mi bilo dosadno pa smo malo krenuli, prvo ajde iskoristim tamo priliku da snimim nešto. Mnogi vas su me pitali ko će sve da učestvuju u Zadruzi 4. Evo ovako, ono što sam ja čula jeste da su ugovor za Zadrugu 4 potpisali oko 400 ljudi. Što znači da i ono što se nagađa ne mora da znači da će da uđu. Mislim, oni zvučna imena svakako hoće, ali od tih novih ljudi, a bit će ih, neće biti All Stars kako se pričao, jer da je All Stars bio bi naravno mnogo manji broj ljudi koji će da učestvuju. Tako da, bit će otprilike recimo nekih možda 20 do 25 ljudi vjerojatno koji su starijih nekih reality formata i isto toliko ljudi koji su apsolutno novi. Mnoge imena se pominju, dakle sigurica je da će ući Marko Đedović, sigurica je da će ući Kristijan, Miki Đuričić, Kuličke, znači Marija Emiljana Kulić, to je sigurno da ne može biti sigurnije. Što se ostalih tiče, tu se svašta nešto nagađa, mnogi nisu dobili još ugovor. Nemojte misliti da sam gola, imam majicu, samo su mi ramena. Ajde, hit sad gledam, baš u kameri. Dakle, dosta imena se pominju koja, eto, ne znamo još da li će ući, kad će ući, ali svakako bit će dosta i tih ljudi koji su već bili u reality nekom formatu, možda će oni ući kasnije, ne mora znači da će svi ući na početku. Pominje se da će ući Vladimir Tomović, pominje se čak i da će Menco ponovo ući. Za Ivanu Šopić se priča, za Maju se priča, za Maju znam da još nije potpisala ugovor i da je ako ulazi ući će kasnije. Za Janju što se pominje će ući tamo. Tako da to što se tiče tih nekih starih reality igrača, vjerojatno će Bora opet ući, ne znam, vrlo moguće. Da, Tara Simov se pominje isto. Tako da su to neka imena od tih starih igrača. Što se tih novih igrača tiče, ja, koliko sam čula, ulazi neka, kako se zove devojka, čoče, iz Arilje devojka, ne mogu se setim ime, da li Ana Beše ili tako, ne mogu se setim imena, ali Cvele se zove dečko, to sam zapamtila, zašto sam jednom psu kojeg sam udomila, jednom bila dala ime Cvele, tako da sam potom zapamtila. Ana mislim da se zove, čini mi se, ulazi u Zadrugu. Kao par ulaze, deluje mi okej, deluje kao lepo je jako, ima dosta sa pratioca, imam ne znam, 230 pratioca, mislim na Instagramu, baš ima dosta pratioca, tako da, eto, deluje mi okej. Onda ulazi devojka, Ivana se čini mi se zove, malo klima, dobro, sorry, Ivana se zove, ona je devojka koja se proslavila u Poniću sa Orozom, i na osnovu toga ulazi u Zadrugu, bože me sad često kloni, znači tu već imam ono mišljenje, tako da se ona pominje kao ulazak tamo, bože sad često kloni, ali bože moj, drugačije ne bi ni ušli, jel te, tako da, ulazi, potpisao ugovor jedan dečko iz Kaluđerice, Stefan se zove, i neka Andreja isto, sad, kako će oni ući, kad će ući, ja ne znam, ali znam, on mi je pisao već i ranije, u kontaktu sam s njim već i duže, tako da znam da će on da uđe, možda ne na početku, ali će ući svakako. Tako da ima još dosta svakakih imena, bit će neke zvezde Granda koji su bili, to je ne zvezde Granda, zvezde Pinka, Pinkove zvezde, naravno, oni svake godine promovišu neke Pinkove zvezde, retko ko se zaista od tih Pinkovi zvezda pokazao kasnije Sloboda, naravno kroz ono Lunu priču sa Lunom. Ne mogu se sjetiti koji je još bio u Zadruzi 2 od tih. Pa da, bila je ona, kako se zove, Zorana i ona Andrijana ili kako se zvala. Ne znam, njih dve baš se nisu nešto, mislim, nisam nešto puno čula o njima posle. Definitivno u ovoj Zadruzi se tu najviše istakla Mima Živković, kraljica, znači ona definitivno, mislim da bi ona bila idealna da opet uđe u reality, iskreno. Ali ne znam da li će to da se desi. Tako da, bit će tih Pinkovi zvezda koji će tamo eto kao ući da bi sebi malo digli honorar i da bi malo bolje nastupali. To svakako. Tako da, što se tiče ovih starih, znači tipa Miće, Zorice, to ne znam iskreno, ali pretpostavljam da će neko od njih ući. Saška se isto pominje.
Saška Đelić u tandemu su hit, tako da to bi bilo jako interesantno njih dvoje vidjeti. Tako da možemo zaista svašta da očekujemo. I znači, pitali su me kog datuma počinje, mislim, ja evo, nemam tačnu informaciju, ali svakako početkom septembra, tako da gledat ćemo ih 10 mjeseci. Što se tiče Kristijana, tu sam čula informaciju da je on imao ugovor na 6 mjeseci i da onda on samostalno može da produži ako hoće. A da, apropo toga, da, zaboravih Staniju. Zaboravih Staniju, da. Da, sad ne isto ulazi. Koliko sam čula, bilo bi interesantno vidjeti nju, Tomovića i Kristijana ovaj, u toj priči. Ko će s kim da se druži, ko će s kim da se hejtuje, ko će s kim biti dobar, ko sve ne. Da, pominje se da će ući Filip Mijatov, koji je bio već u Zadruzi 2 i otišao, vrlo brzo nije izdržao to. Isto tako se pominje da će ući neka Ivana Šašić, iskreno ne znam ko je to, neka pevačica, već je bila u nekom reality formatu već pre toga, iskreno to nisam pratila pa ne mogu da kažem niti kako je, niti ne znam. To me malo kašlja, nema veze. Tako da, bit će raznih ljudi, mislim da će biti i jako interesantno, ali mislim da bih trebali da nekako kontekst pomere od toga da bude stalno samo nekih ljubavnih priča, da se samo o tome radi. I mislim da bi trebali svakako malo da promene ceo koncept, u smislu da nije ono sa koji svih prethodnih sezona, ponedjeljkom pretres, utorkom žurka, sredom pitanje gledaca, četvrtkom klipovi, subotom novina, i tako dosadilo je više Bogu narodu. Tako da mislim da bi trebalo definitivno da se na tome poradi, tako da zaista nadam se da će neko kreativno malo da shvati tu priču i da malo preuzme tu nešto, jednostavno da to malo onako preobradi, da bude interesantnije generalno i te igrice da budu malo onako inovativnije, jer zaista one prostor ne koriste, što je jako tužno, oniki prostor i ono pozorište samo možda jednom koristili, onu dvoranu isto redko kad koriste, realno zaista onu salu drevne isto, mislim, nikad nisu, ne znam su koristili možda jednom dva puta, tako da malo su tu koristili. Treba više da fokus bace na to, barem po meni. Ali, bože moj, vidjet ćemo kako će na kraju kraja biti. Ne znam da će, što tiče Miljane Kulić, ja to svi sad razmišljam da će da ubaci opet Zolu. Su to namjerno sad napravili tu friku kao svađa, rastanak, on ne bi li on opet ušao, ne znam. Pominju se tu i neka imena iz nekih drugih reality formata, priča se, samo kaže što se priča, ja ne znam, to ne znam potvrđeno, to se priča. Da će tipa ući Gastos, da će ući Mladen Vuletić, da će ući ona, kako se zvala, brate, ona što je pobedila u Parovima. O, Bože, mogu se setim. Što je bila sa Filipom, ne mogu se setim, Ružica, da, ona da će ući. Pominju se opet Dalila i Dejan, tako da, stvarno ne znam, zaista, kad bi sve te ljude strpali tamo, zaista, bilo bi dosta tih starih igrača. Tako da, verovatno kako neko izađe, tako ću neke nove ljude da ubacaju i tako dalje, tako da neće svi startovati definitivno. Eto, to je to što se tiče ovoga. Ja iskreno jedva čekam da snimam klipove o tome. Biće jako interesantno, samo zato što Kristijan ulazi, mislim, biće već ono hit totalni. Tako da će biti tamo, mislim da će mnogi biti mirni ko bubice, iskreno. Da mnogi koji su mnogo kurčeviti vani, koji misle da su ne znam šta, da će malo da tu spuste loptu. Jer zaista mislim da će malo tamo red dovedi. Nadam se da će uvesti onako malo disciplinu, tipa da bude čisto, da bude uredno, da ono ne bude onako haos, da se ne puši u kupatilu, da eto te neke odvratne stvari tamo i da malo bude onako, ajde, da se malo potrudi, da u tom prostoru mogu zaista da žive. Tako da mislim da će tu neku disciplinu dovede i ja se barem nadam. Eto, dragi moji, samo sekund. Eto, dragi moji, to je bilo to što se tiče ovog videa. Vi meni u komentare pišite da li ste vi čuli još nekog, jer sam nekog možda zaboravila, to ja sam to bukvalno sad iz glave. Da li ste vi čuli još nekog da će ući, da li imate neku informaciju, koga biste voljeli da vidite. Znam da bi svi volili vidjeti Kiju, ali ja mislim da je apsolutno nemoguće da će ona ući. A da, još jedna stvar, to sam sad setila. Priča se da će ući Radmila Manojlović, Katarina Živković, neka Rijalda se pominje, ne znam ko je ta. I još neka pevačica se pominjala, ne mogu se setiti. Znači, priča se o nekim ozbiljnim pevačicama da će da uđu. Vjerojatno zato što nema sada trenutno posla, pa koja ide ono kao da zarade barem nešto da bi preživeli. Ne znam, ali ako oni uđu, biće to interesantno, definitivno. Tako da vidjet ćemo, zaista, baš me zanima kako će na kraju. I da,
još nekog kog sam zvorila. Sve mi tako dolazi. Mika Giba i njihova mama će ući, to znam potvrđeno. Rada Vasić, Mika i Giba. Otac ne, zato što otac znate i sami da ima problem sa šećerom i tako dalje. On ima neki drugi plan ishrane. Tako da njemu stvarno teško izdržati tamo da bude. Tako da eto, Vasić je meni jako simpatičan, tako da Rada mi je pogotovo carica. Tako da mi baš drago što Rada odlazi. Eto. Dragi moji, da ne dužim više ovaj video, ja vas puno ljubim, pozdravljam, možda vam snim neki vlog gdje budem bila, vidjet ću. Pozdravljam vas, ostavite neki like i obavezno subscribe-ujte kanal ako već niste. Ćao!